Sad ćemo da vidimo šta se ovde dešava i počinjemo od hoštaplerke Kajla, koja kaže, moja djevojka će vrištati dublje, dublje, samo kada mene budu spuštali u grob. Super je, duhovito je. A zli Predra kaže, jedini ispravni odgovor na pitanje rodbine kad se ženiš je nikad ova loza se mora zaustaviti. Bravo. Pazi, većina ljudi na to pitanje ono legne, pravi se mrtvo, on bar nešto kaže, tako da nije ni to loš. A Miki muž nas savetuje, kaže, ne uvlači stomak kad se slikaš jer možda padneš u nesvest i onda te nema na slici. Možda ne si čuo ovo? Ja vidim nema me na slici. Što mene spominjete? Pri meni. Ja vidim nema me na slici. Da. Pa dobro, da. Damire, stvarno si se bre čovječe, možeš malo da učeš tamo. Ja! Pa da. Nema me na slici, vidim. Idemo na osobu sa interneta. Piše, naterala me majka da mi komšinica gleda u šolju. Kaže, ona vidi uspeh, pare, uskoro lepu devojku, a ja zamenio šolje kao babin umesto svoje. Oj Bože. Znači, baba postaje gej, obogatit će se i... I ćao zdravo. Nije ni to loše. A za kraj imamo Stevicu, mog favorita za danas. Kaže, za jednu naciju koja je pila step sokove, dobro se mi drži. Ja ovo juže sam se ubili, da. Baš je vrh step. Ako vam se svidio ovaj video, pogledajte i ostale klipove na našem YouTube kanalu i kliknite subscribe.